Jedan gospodin mi došao posle predstave, rekao, gledao sam vašu predstavu i moram da vam kažem, mnogo psujete u predstavi. Da. I ja sam rekao, žao mi što vam se to ne dopada i tako dalje. Pa znate, kaže ovaj, ja sam nekih drugih moralnih vrijednosti i nije mi se dopalo da... A ja sam rekao, ne psujem ja, nego on. On je rekao, kako ko on? Pa ja sam vas gledao. Pa jeste mene, ali nisam ja to, nego on. Kaže, ko on? Pa lik. Nisam ja privatno tu. To znači kad bi ja u Bosni igrao Hamlet i rekao u manastir, da sva sala kaže, nemoj u manastir jebote. Da. Ili kad bi igrao u Austriji pa rekao u manastir, svi se katolici diglerki, tako je u manastir jebote. To evo. Nemoj da ne ide u džamiju u pičku, nego u manastir jebote. Po toj nekoj logici stvari, jel? Znači, život jeste tako lijep ako mu označite glavnu dramsku radnju. Ona može da se pomjera i da odlazi i da ide, jel? Ali mora da postoji. Ako vam nije glavna dramska radnja da živite svoj život i da put do starosti učinite stvarno plemenitim, svaka druga dramska radnja je čista glupost za vas. Molim vas, prestanite biti glupi. Hvala vam.